će biti tako zabavno. Čekaj, rođendan ti je 28. Jel tadi proslava? Ja neću moći doći 28. Mnogi od vas su pitali jesam li posudila glas djevojčici Eli u crtiću Super knjiga. Odgovor je da, a ovako se snimala 5. sezona. Super knjiga! Super knjiga! Luka, Gizmo! Što se događa? Sjajno. Nema Luke, ni Gizma. Hej, čekaj! Ispale su vam neke vreće! Hej! Čekaj, stani! Tvoje vreće. Ne, čekajte, ovo nije moje. To vam pokušavam reći. Palo je s nečijih kola, samo sam to pokušavala vratiti. Čekaj, poznajem li te? Radite što hoćete, ja nemam novaca, a te vreće nisu moje. Mislim da su mi stigli prijatelji. To nisu moje vreće, Matej. Riješi to. Super, Lana, stavi ih tamo da se ohlade. Samo još 36 kolačića s kikirikijem i čokoladom, a onda prelazimo na karamelu. Hvala, baka me naučila. I stavi ovu turu kod aparata za glazuru, Andrea. Luka i Gizmo trebali bi ga pokrenuti.